Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate još jedno izdanje emisije Hipokrat televizije Palma Plus. Tema o kojoj večeras razgovaramo jesu bolesti zuba kao i pravilna higijena zuba i usne duplje. A moja sagovornica i vaša gošća večerašnje emisije je doktorka Nada Marjanović-Stefanović, dečiji stomatolog Doma zdravlja u Jagodini. Hvala vam što govorite za našu emisiju. Nadam se da ćemo tokom ove emisije podeliti neke korisne savete koji će koristiti našim gledalcima. Hvala vama što posvećujete pažnju stomatologiji u ovim vremenima kad je akcenat na nekim drugim, da kažem, opasnijim bolestima. Naravno. Moramo i taj deo nekako da pomenemo, zato što je veoma, jako je bitno i velika važnost održavanja higijene zuba i uopšte usne duplje. Pogotovo vi koji radite sa decom, da se nekako od malena stiče ta navika kada je u pitanju poseta stomatologu. Koje su najčešće bolesti zuba? Apsolutno, karijes već jako dugo i učestalost se ne smanjuje. Kreće u najranijem detinjstvu. Vrlo agresivne forme karijesa javljaju se kod male dece. Karijes ranog detinjstva nekada se zove i cirkularni karijes, poznat pod tim imenom. Kada vrlo brzo roditelji nisu ni svesni da nešto loše rade, da ne menjaju loše navike na vreme, jako brzo dolazi do razvoja bolesti, tako da od 20 mlečnih zuba vrlo brzo bude zahvaćeno 16 i to dalje nosi komplikacije. U najranijem dečijem uzrastu, zamislite dete od, ne znam, 3 ili 4 godine sa gangrenoznim svim mlečnim molarima i koje stalno dolazi u ordinaciju, stalno problemi, plakanje, injekcije, vađenja, znači vrlo, vrlo neprijatna situacija i vrlo velike komplikacije. Šta najčešće bude razlog karijesa, pogotovo na tom uzrastu? U tom uzrastu nepravilna ishrana u smislu neuobročavanja dece na vreme, ceo dan neko grickanje, hrana u ustima, sokovi, čak i predugo dojenje. Šta to podrazumeva predugo? Znači, vrlo frekventno unošenje hrane, dojenje preko godine. Mislim, pedijatri verovatno savjetuju da to traje što duže, ali što se zuba tiče, već dojenje preko godine, uz uspavljivanje, uz flašicu, sokove, dovodi do komplikacija. Naročito i neodržavanje higijene ili neadekvatno održavanje higijene u tom uzrastu. Roditelji su apsolutno odgovorni za to, ne možete očekivati od deteta da bilo šta radi, ali oni ne zadrže savjet na vreme. Tako da, obično se jave kada dođe do komplikacija. A šta bismo rekli, šta zapravo predstavlja karijes? Karijes je jedno bakterijsko oboljenje tvrdih zubnih tkiva, nastaje nagomilavanjem zubnog plaka, znači kolonija bakterija na zubima koje dovode do stvaranja nekih kiselina i rastvore tvrdu zubnu supstancu. Čim se napravi rupica, nema povratka na staro, znači neophodno je da se to sanira nekim ispunom na bilo koji način, postoje razne varijante. I svako nesaniranje vodi daljem progrediranju bolesti i komplikacijama karijesa. Sa kojim se svim karijesa susrećete i kod dece i uopšte kod odraslih? Koje po učestalosti sledeća bolest? Parodontopatija. Šta bi predstavila? Učestala oboljenje potpornog aparata zuba, takođe bakterijskog. Nastaje usled takođe neadekvatne oralne higijene, postoje i faktori hormonski i razni drugi disbalansi i opšte oboljenja koja pospešuju razvoj parodontopatije, ali jako, jako učestvalo oboljenje već, pa može već i u dečijem uzrastu da se jave početne forme, u adolescentnom. Adolescenti su neka posebna priča. Počinje neki bunt, neodržavanje higijene, dovoljno ishrana, počinje korišćenje i gaziranih pića i više neke brze hrane, slatkiša, tako da sve to već u tom uzrastu može da dovede do gingivita, znači tih nekih početnih formi krvarenja desni i tako dalje, pa se to nastavlja u kasnijem životnom dobu, dovodi do težih formi, do raskoćenja i gubitka zuba.
Što znači da je zapravo jedini vid prevencije pravilno održavanje higijene, tako je li tako? Tako. Šta bi to podrazumevalo? Potpuno, šta je pravilno? Pravilno, potpuno uklanjanje zubnog plaka, dva puta dnevno četkanje zuba, ništa ne može da zameni četkanje zuba, znači to postoji hemijska kontrola plaka, ali se koristi u uslovima kada nije moguće održavati četkanje na bilo koji način, da li su to sada obične, da li električne četkice, šta god, kažem, ranije su električne četkice preporučivali smo osobno sa hendikepom koje nisu u stanju da savladaju tehniku, a sada je već došlo dotle šta god samo da se ukloni plak. Znači, deci, ako je zabavnije, dati im električnu ili šta god, bitno je dva puta dnevno minimum ukloniti potpuno, znači četkanje svih površina zuba. To je bitno. Misle deca, naročito, da je to ova vidljiva površina, to je to. Zub ima više površina, sa svih treba ukloniti plak. Naročito interdentalni prostori su jako bitni. Između zuba, tako. Tako je, prostori između zuba koji nisu dostupni vlaknima četkice i tu nam neophodan je konac ili interdentalna četkica, već od uzrasta negde 11 godina, pa nadalje trebalo bi obučavati decu da lagano savladaju tehniku upotrebe interdentalne četkice, konca, pa eventualno kod osoba koje imaju veći rizik od nastanka karijesa i periodontopatije i nekih sredstava za hemijsku kontrolu plaka. Da li, osim toga, verovatno savjetujete i zdrav način ishrane kada su u pitanju deca? Tako je. Mislimo na slatkiše i na... Što se nas tiče, najbitnija je frekvencija unošenja hrane. Do 5 obroka bi trebalo da bude, tri glavne i dve užine, i da to bude što manje prostih šećera koji su, da kažemo, lako iskoristivi bakterijama, odmah ih prerade, stvore kiseline i napadaju zubnu gleđ, tako da je to jako, jako bitno. Naravno da je bitan i kvalitet ishrane zbog opšte otpornosti organizma, opšteg zdravlja, što sve doprinosi i zdravlju i mekih tkiva, znači da ne bi nastala periodontopatija ili se ne bi razvijala, opet govorimo o nekim deficitima u ishrani, hormonskom disbalansu, trudnoća, naravno, sve drugo, znači doprinosi tome, pa treba to sve regulisati, dijabetes. Da. Koje je vaše iskustvo? Da li se češće deca javljaju, odnosno roditelji dovode decu kada već su nastupile neke promene na zubima? Ili to bude i u nekom ranijem periodu kada su svi zubi zdravi, eto, prosto radi i ovoj praćenje i održavanje i sticanja te navike odlaska kod zubara? Daleko češće kad dođe do komplikacija. Dođe do bola, a bol je već onako komplikovano, već oni misle, većina roditelja misli, ako su doveli dete sa bolom, da mi to možemo da rešimo. Oni kažu, došli smo da popravimo zub, a ne znaju da je to već komplikacija karijesa i da to možda čak i više nije moguće. A zašto bol nastaje? Kako to objašnjavamo? Bol je komplikacija. Nastaje kada karijes progredira toliko da dođe do, da kažemo, sredine zuba, do pulpe ili ono što se kaže živac, i dođe do upale. Ta upala je nepovratna. Kada dođe do tih spontanih bolova, došlo je do upale i dalje vodi, znači, pulpitima. To su spontani noćni bolovi, dugotrajno, deca plaču, moraju da popiju neki analgetik. I tada već, kad su mlečni zubi u pitanju, nema baš mnogo izbora i mnogo mogućnosti za sanaciju. Tako je. To već vodi nekim čestim posetama, menjanjem nekih lekića, odlaganjem vađenja zuba, što je moguće više, ali opet nekom nezadovoljstvu i roditelja i svih, zašto to mora tako, ali sve to nije na vreme viđeno. Da li bol može da predstavlja i da zapravo jeste razlog gangrene zuba?
tako kreće, komplikacija dalja je odumiranje tog živca i prelazak u gangrenu. Kada se proširi na okolno tkivo, nastaje otok. Vrlo često otok kod dece nastaje, naročito u letnjim mesecima. Znači, sada nam je krećena sezona. Šta savjetujete u takvim situacijama kada se javi bol, otok? Šta mogu oni kući da preduzmu dok ne dovedu dete kod zubara? Mogu da daju detetu analgetik. Ukoliko je taj zubić ranije otvaran, znaju oni šta je to otvaran, čišće, savjetovano da se čisti, da iščačkaju ako može, šta god, da li neki lekić ili hrana u zubu i da što pre dođu, jer teško mogu sami da saniraju. To verovatno zahteva neku antibiotsku terapiju pored tog čišća. Ako dođe do otoka, obavezna antibiotska terapija, bakterijska infekcija i obavezna antibiotska terapija. A koji su razlozi krvarenja iz zuba kada se javlja? Koji su to razlozi? Da li je to zapravo krvarenje desni? Krvarenje desni. Tako? Tako je, krvarenje desni. I opet se vraćamo na higijenu. Ukoliko ne dolazi do stalnog i konstantnog, znači uklanjanja plaka, nešto se ne radi kako treba, dolazi do krvarenja. Zdrave desni ne krvare. Možete da ubodete, da sečete, ne krvare. Ukoliko dolazi do krvarenja desni, na toku pranja ili šta god, znači nešto niste uradili kako treba. Znači, u nekom periodu se tu nije se uklonio plak, nisu se uklonile bakterije iz tog, da li je to neki međuzubni prostor ili je to neka veća površina, tako da apsolutno edukacija o pravilnom održavanju oralne higijene, pomoćna sredstva za kontrolu plaka i to sve prođe u tim početnim formama, vrlo, vrlo lepo može da se sanira. A koje su, doktorka, još bolesti desni? Šta tu još spada? Pa uglavnom je to sve, znači, parodontopatija u raznim stadijumima. Kreće gingivit, znači upala tu obično između zuba, gde je najteže čišćenje, pa se širi. Polako širi, vremenom može da dođe do ozbiljnijeg krvarenja, do gnojenja, do pomeranja zuba, klaćenja. Čak i onako ljudi primećuju da zubi više nisu tako kao što su bili postavljeni, kreće neka rotacija, naginjanje, do vidljivo ogoljavanje vrata zuba, znači povlačenje desni i na kraju, ukoliko se ne leči, dolazi do gubitka. I koji je tu savjet kako to preduzeti, sprečiti, šta tu raditi? Opet, da kažemo, vraćamo se na sve je isto, pravilno održavanje higijene i neophodno je, da moram da skrenem pažnju, kad govorimo o kamencu, postoje još uvek neke nedoumice da li to treba uklanjati ili ne, koliko često. Kamenac, apsolutno da, apsolutno se uklanja, to je faktor koji pospešuje razvoj oboljenja. Znači, apsolutno da, koliko često, koliko je potrebno. A na koji način se uklanja? U ordinaciji. Da li je to ultrazvučnim? Nije. Ultrazvučnim aparatima. Postoji ručni, ali sada već skoro svuda imamo ultrazvučne, nije neprijatno. Ukoliko negde nešto bude neprijatno, moguće je dati anesteziju. Znači, vrlo dobra kontrola bola može da se postigne u svim intervencijama, tako da nema razloga da to bude prepreka. I koji bi vid lečenja bio ukoliko dođe, mislim, do ove paradentoze, gubitka zuba? Dalje parodontološko lečenje. Da li možemo da zaustavimo to? Može. Može da se zaustavi. Takođe obrada džepova, parodontalna obrada džepova, kiretaža, takođe se radi pod anestezijom kiretaža džepova. Ukoliko postoje defekti u kosti koji su značajniji, moguće je uraditi i hiruške intervencije, ubacivati veštačku kost u džepove, znači zaustaviti dalju progresiju bolesti. Nemoguće je vratiti na staro, ali može da se zaustavi vrlo uspešno da se kontroliše. Šta je sa umnjacima? Često kažu boli me umnjak, izlazi mi umnjak pa me jako boli. Zašto zapravo oni izlaze kasnije i koji je to uzrast i koja je njihova uloga? Uloga da prave probleme uglavnom, da. Da, umnjaci ili ti treći molari i treći kutnjaci izlaze, pa niču recimo posle 17. do 21. vrlo individualno. S obzirom da kako evolucija ide, kako se mi hranimo sve mekšom hranom i tako dalje, da prosto mnogi ljudi više ne imaju zametke
nekih ili čak svih umnjaka, nema mesta za micanje i oni prave probleme. Budu pogrešno postavljeni ustima ili horizontalno ili prosto nema mesta u vilici i onda hiruški se uklanjaju da ne bi pravili probleme, da ne bi uništavali konstantnim nekim upalama tog tkiva oko zuba koji nije iznikao potpuno. Može čak i da se uništi kost oko sedmice, da se izgubi i drugi zub. Znači, treba intervenisati na vreme. Dalje, oni mogu da guraju. U pokušaju da niknu, guraju i dođe do gužvanja zuba, naročito donjih prednjih zuba. Da. Pa je neophodno posle nositi neke aparate fiksne da se to ispravi, bude to teža varijanta. Ali, moram i ovo da naglasim, u periodu negde 6 do 10 godina kada niču šestice, deca vrlo često, mislim često ih gube. Kada dođe do pulpita ili gangrene, u tom uzrastu nije moguće lečiti prve stalne molare i tada ih vadimo. Ukoliko dete ima zametak osmice, to je onda jako dobar trenutak da se izvadi i dođe do tog translatornog pomeranja sedmice i osmice, napravi se mesto, tako da kod vrlo često se dešava da dete već sa, ne znam, 14-15 godina, vi ne znate da je zub izvađen. Pogledate, opet ima da stoji, kompletan zubni niz, osmica je na mesto sedmice i sve je u redu, tako da oni mogu da bude korisni. Da, zapravo umnjaci ili osmice, ako sam lepo razumela, da li su oni drugačiji kvaliteta, sam kvalitet zubu u odnosu na ostale? Zašto su podložni karijesu? Zato što su poslednji zubi, vrlo teško se čiste, vrlo često se dešava da nisu nikli potpuno i taj pripoj desni oko njih nije formiran kako treba, prave se džepovi koji često su pod nekom upalom, hroničnom upalom, tako da pre će to biti uzrok nego loš kvalitet zuba. Verovatno često u poslednje vreme možda imate zahteve za izbeljivanje zuba. Koliko to savjetujete i koliko je to dobro raditi, koliko loše, zbog čega loše? To je bezbedna procedura, ali se ne savjetuje deci osobama mlađim od 16 godina. Neko opet tu granicu podigne i na 18, ali kod odraslih osoba bezbedna procedura, preparatima koji su sada u upotrebi, metodama, naravno uz stručno izvođenje procedure, bezbedno je i savjetujem zašto. A koliko puta to može da se radi? Da li je dovoljno jednom godišnje? Da li se ponovo promeni boja? Zavisi od metode. Zavisi od metode koja je primenjena i postoje, da kažemo, neke, ukoliko je kod mlađih osoba konkretno, radi se, da kažemo, kućno izbeljivanje, nešto što zahteva njihovu saradnju, u ordinaciji se odradi jedan deo, onda se kod kuće odrađuje pod kontrolom, svake noći se određeni gel nanosi u neke splintove koji drže na zubima u toku noći, tako, pod kontrolom, naravno, lekara, pa za godinu dana to može da se ponovi, ali ne znam, 20 dana, nego dan, dva, da se obnovi boja. Tako da je to prosto zavisno od vrlo individualno, koliko često. Znači, ne oštećuje se zub prilikom izbeljivanja. Eto, to je bitno da mnogi znaju, a iz estetskih razloga mnogi žele da... Jeste. Da, ovo je učinjeno. Da li se to plaća ili je sada to teret u fonda? Ne, to se ne radi nikad. Nikad nije bilo, a mislim da će teško biti na teret u fonda. Da, sve što ima vezu sa estetikom. Jeste, to je dosta skupa intervencija. Da. Recite mi, vi ste pomenuli otprilike neki uzrast od koje godine deca bi trebalo da posećuju redovno zubara. Koja je to godina kada vi preporučujete da svako dete treba da ima svog stomatologa i da dolazi bar jednom, ne znam, mesečno ili koliko već savjetujete? Pa recimo, ukoliko su deca koje pokazuju veći rizik na 3 meseca, na 6 svakako. Što ranije? Moj savjet je da roditelji dolaze. Recimo u dobu do godine bi trebalo da se obavi prvi pregled, da se isprati nicanje prvih zubića, da se daju savjeti roditeljima o održavanju higijene u tom uzrastu,
o ishrani, da se proceni individualni rizik od karijesa, popunjavanjem određenih upitnika, roditelji odgovore na pitanja. Kako se to procenjuje na osnovu njihovih loših navika? Tako je, roditelji odgovaraju na pitanja o određenim navikama, o svojim navikama, zašto da ne, i pogleda se dete, tako da se proceni karijes rizik i na osnovu toga može da se i individualno odredi i taj interval između poseta. I to bi zapravo bilo na tako otprilike mesečno? Tako je, u prvoj godini prvi pregled, pa vidimo se na 3 meseca, 6 meseci, zavisi. A neko ko već ima problem, jesu to češće kontrole? Češće, da, nekad i češće. Nevezano, znači, apsolutno se ne držimo tih nekih normi koje su propisane, ne znam, preglede na 6 meseci ili na godinu dana, ne, vrlo individualno, po potrebi. Da li imate vi sistematske preglede kada su u pitanju deca sa, ne znam, za polaskom u školu ili kako već? Imamo u saradnji sa, evo konkretno sada sa školskim dispanzerom, ovih dana su u toku sistematski pregledi učenika 5. razreda, mislim da i 3. razred dolazi, tako da je to prosto vrlo, vrlo bitno, evo 5. razred, jako bitno. Deca koju godinama poznajem, pa se nismo videli nešto godinu i po dve, kako je krenulo sve ova pandemija i sve to, i onda dolazimo do toga da su ta deca naglo izrasla, da su se promenila potpuno, da uglavnom roditelji skreću pažnju, tuže ih kako više ne održavaju higijenu kako treba i da ih kritikujemo i tako dalje, pronalazimo neke nove karijese, nešto što ranije nije bilo, tako da je to sve bitno. Uhvatiti nešto na vreme dok nije dalo tegobe. Naravno. Koji bi bio, mislim, vi ste pomenuli to već kroz samu emisiju, još jednom taj savjet za pravilo načina održavanja usne duplje i zuba? Četkanje zuba, apsolutno prioritet četkanju zuba, meka četkica, ranije tvrde, srednje tvrdoće i tako dalje, znači treba da bude meka četkica, da se menja na 2 do 3 meseca. Kod dece koja grickaju četkice, igraju se znatno češće, od, rekli smo, uzrasta od 11 godina pa nadalje, mora da se uvede i korišćenje konca ili interdentalne četkice, i to je jako bitno, paste sa fluorom. Paste sa fluorom, po preporukama, mi smo, da kažem, pratimo preporuke Evropske asocijacije, treba obratiti pažnju na sadržaj fluora na pasti za zube. Deca do 2 godine, 500 ppm-a, to piše obično nekim sitnim brojevima i slovima, od 2 do 6.000 i deca preko 6 godina već mogu da koriste paste za odrasle, 1450 i više. Samo još jedno pitanje, kada ste pomenuli paste, pa ste me nekako asocijirali na žvakaće gume. Koliko zapravo mogu da utiču na karijes i uopšte na oštećenje zubi kod dece? Mogu da, kao na onim reklamama, da podižu pH vrednost, da. Posle jela, recimo, žvakanjem luči se stimulisana pljuvačka koja podiže pH vrednost u ustima i tako se, da kažemo, bori protiv karijesa. To je sredina koja je povoljna u ustima, ali to ne treba da traje pola sata, sat, 5 sati, 5 minuta je dovoljno. Posle toga i dolazi do iscrpljivanja tog puferskog sistema, pa i nema nekog efekta, ali može da bude korisno. Hvala vam i na ovom savjetu i na svim savjetima koji ste podelili sa nama i sa gledacima. Hvala vama. Poštovani gledaci, zahvaljujem se i vama što ste nas i večeras gledali i nadam se da će vam koristiti savjeti koje ste čuli od doktorke Nade. A ja vam želim prijatno veče. Hvala na pažnji, ostanite uz televiziju Palma Plus. U subotu 19. juna počinje sa radom Aqua Park u Jagodini 15. godinu za redom. U subotu je ujedno i otvoreni dan u Jagodinskom Aqua Parku i besplatan ulaz za sve. Prvi srpski Aqua Park, u Jagodini, u subotu 19. juna otvara svoje kapije za ovu sezonu. U subotu je besplatan ulaz za sve. Radno vreme je od 10 do 18 časova. We'll be right back.
Petrol. Mi pakujemo čistu energiju. Ko kuva najviše? Svih nas. Moramo da seckamo na sitno stvari, jer mladi uvek imaju nešto preče. Koristiš li majovitu? Zato što je ukus različit. Jednostavno, fenomenala. Kad moraš brzo da pripremiš hranu i da budeš sigurna da je mnogo bogatiji ukus. Ubedljivo najbolji premaz. Kuvaćemo zajedno. Baš. Ma bi jela majovitu htjela. Naravno. Nema druge. Pouzdan partner u kuhinji je ključ uspeha svake žene. Moj izbor je MBS elektroštednjak, koji mi omogućava pripremu hrane na brz i jednostavan način. Potvrđen evropski kvalitet i 5 godina garancije pružaju mi dodatnu pouzdanost. Moja preporuka – MBS elektroštednjak. Za one koji se iznova zaljubljuju u istu osobu. Za one koji biraju postojanost. Za one koji se raduju proleću. I za one koji znaju da sreća uvek miriše na bohor. Uz vino rađaju se ljubavi. Nastaju najlepše note. Najbolje vina su ona koja volimo. Rubinova vina sa pečetom. Poreklo je važno. Gde su štrudlice? Štrudlice su samo za decu. Pa valjda sam i ja nečije dete. Medela, 40 godina slatke tradicije. Da li ste znali da rika lava može da dosigne čak 8 km? Papagaj može da peva. Žirafa može sebi da lizne u uho. X-Energy Diesel. Novo gorivo sa aditivima. Omiljena hrana vašeg ljubimca. Na svim Knez Petrov pumpama.